gospodine Vučiniću, evo opet se čujemo, nema da se gledamo, u gužvi smo. Šta ste nam novo spremili? Kakvi su novi događaji u Srbiji? Bogu hvala, u Srbiji okolini uvijek nešto novo ima. Da, da, nikada nije dosadno. Pa ja mislim, kad bi se tražio neki ovi što kažu na televiziji Utisak nedelje u zadnjih 7 dana, najvjerovatnije da bi to bilo ona scena kada Ceca Bojković zaustavlja kamion koji je došao da istovari onaj šut na Revu Baru, odnosno na deo Beograda koji je zelena površina. Ja mislim da ovaj naši gledaoci znaju o čemu se radi. Znači, kamioni su zadnjih najmanje godinu dana istovarili onako što god su više mogli onog građevinskog istrošenog materijala, i to na, ja sam pogledao baš na mapi, na jedno 2,5 kilometra od Pančevačkog mosta s leve strane Dunava, znači na jednom kraju koji je bio zaštićena zona, ja mislim negde 195 različitih tamo ptica je živalo i tako dalje, znači to je sve jedno 5 kilometara od Beograda, i tu je znači onako mučki istovarila na to đubre kojim je prekrivena, znači tamo trska, šuma, sve što je bilo. E sad, to je izazvalo, ajde da kažem, reakciju ovih ljudi, entuzijasta koji su grupa ti koji se bore za zelenu sredinu, ekolozi, kako bi ih nazvali, i oni su eto nešto i uspeli. Međutim, meni je zanimljivo kod ovog, ajde da kažem da ga nazovem, posljednje afere koje se desilo u nizu afera koje su zadnjih desetak godina, ja bi probao da napravim jednu paralelu i da pokažem kako sve te afere, uključujući ovu posljednju, imaju neke svoje zajedničke karakteristike i liče jedna na drugu. Ja bih rekao, na primjer, prva koja meni pada u oko karakteristika, na primjer, svih afera je bahatost. I to je bahatost koju mi vidimo na svakom koraku, svaki dan od ovih koji su na vlasti ili koji su se namlatili para. Ja ovdje gledam, na primjer, gdje ja živim u okolini Kalenićeve pijace, svaki dan sramno bahaćenje ovih koji imaju čipove, ove najnovije Porsche ili Mercedes ili Audi, koji te automobila onako neverovatno brutalno parkiraju gdje god stignu, zatvore ulicu i stane da pokažu taj bezobrazluk koji dolazi od naravno vladajuće stranke. I to meni liči mnogo na to, na primjer, da u Africi, onim bednim državama dole, naročito u južnom delu Afrike, je da žive svi jedva i preživljavaju oni crnci, i oni su svi nekako mali i mršavi, ali obavezno im je poglavica debeo jako i onako nagojen, i njegova žena i familija, jer oni time žele da pokažu kako se razlikuju od ovih mršavi. Znači, to kod nas isto postoji, da onaj koji je namlatio pare, on znači mora da kupi najskuplji auto iako mu i ne treba, i treba da kupi one patike, ima ih sad od 1000 evra koji niko drugi ne može da ima i koje su onako ružne i sjeju se ko pasija muda. Međutim, to je znak da je on bolji od svih nas koji smo tu slepci. I to znači, to se vidi kod ove najnovije, da kažem, afere, da je zovem, znači Reva Bara, jer oni su tako onako brutalno, bahato uništavali onu tamo prirodu, da jednostavno su htjeli da pokažu, evo, ne može nam niko ništa. To je, na primjer, prva karakteristika. Tako je, na primjer, bilo i Jovanici. Na primjer, u Jovanici, evo da tu pravim paralelu, tamo su oni napravili ono ogromno dobro. Tamo je država napravila, ako ne znaš, onu stanicu za struju, trafo stanicu, da bi ovi mogli da je gaje sve te biljke. Tamo je MUP i BIA su držali sve to, znači jedna bahatost. Druga stvar koja je karakteristična za sve afere, a to je da je u pozadini su pare. U pozadini je lova. I ovdje, pazi, imaj na umu da je svaki onaj kamion koji je istovario morao neku lovu da da za to istovarivanje. Drugo, pazi,
to su uglavnom materijali otpadni od ovih građevina silnih po Beogradu, koji su u stvari pranje para. To su od droge para ili od kriminala, koji se peru preko tolikog pravljenja tih apartmana. I to je naravno povezano s ovima da oni ugovore, mi ćemo da pravimo, i oni im kažu jeste, a ovo žubre možeš da istovara, znači ovde pored Dunava, i da platiš toliko i toliko. Znači pare su, kao i kod svih afera, glavna stvar. Treća stvar koja je isto ovde karakteristična kao i svuda, ćutanje medije. Znači to, na primjer, za ovu baru Revu, da se dešavala ta sramota i ta bruka, to si mogao da nađeš, ja sam baš gledao, ajde negde u Politici zatureno ili na RTS-u opet u malim nekim ćoškovima, ili zanimljivo Blic je objavio jer neku malu vest, ali ovi jurišnici Vučićevi, znači Informer, Kurir, Alo i Pink i Happy, o tome ne progovaraju. Što je znači karakteristično i za ranije afere. Pazi, Jovanica, kad je otkrivena najveće uzgajalište marihuane u Evropi, pazi, u Evropi svih vremena, nije bilo u Informeru vest, a posle 5 dana imaš vest da je uhvaćen u Čačku jedan koji je gajio dve stabljike, pa uspeh policijske u Čačku. Znači, sve te afere koje su evidentno vezane za režim prećutkuju se u mediji. Sledeću stvar koju bih rekao da je žalosno kod svih afera, da narod praktično ćuti. Znači da je reakcija ovog našeg naroda koji je uspavan, drogiran, zombiran, je stvarno žalosno bedna za bilo koju aferu, čak i ovu poslednju, ovo koju govorimo, bara Reva, jer ipak od 2 miliona ili više ljudi koji su ovde u Beogradu i okolo i koji bi trebali da se zabrinu da 5 km od srca grada se uništava oaza. Pazi, došlo je tamo možda 50-ak nekih entuzijasta koji su došli da to odbrane, eto, na sreću i sa Cecom Bojković. Znači, narod ćuti. Onda, sledeća karakteristika, pazi, ovde ćuti, na primjer, kod Rebe, ćuti čak i ministarka ekologije, Irena, koja se nije javila, pazi, povodom skandala koji bi u svakoj državi, nekoj normalnoj evropskoj, se vuko jedno 5 godina da se uništava priroda. I sledeća stvar koja je karakteristična opet tu, da je istraga uvek na nuli. Na nuli, kod svih tih stvari, eto i kod Jovanice i ovde, pazi, ovde vrlo lako da ima neke policije ili da nema istrage, možda se vidi stani ko je tebi dao dozvolu da istorava taj šut, da vidimo kad je to dozvoljeno, koliko ovi kamioni plaćaju za svake izbacivanje i gde te pare idu, pazi, to može u toku jednog dana, pazi, u jednog dana par iskusnih inspektora da nođu te sve informacije. Ovde, naravno, istraga ne postoji, kao i u svim ostalim ovim aferama. I sledeća karakteristika koja ide uz to je zaborav. Znači, sada ovi forsiraju svim tim medijima da se to, što bih rekao, Bregović, sve će to prekriti ruzvanim snjegovi i šaši, to se zaboravlja za jedno, tri, četiri nedelja, poklapa se sa mlevenjem ćevapa i sa drugim nekim aferama i zaboravlja se. Tako da će i ova, nažalost, bara Reva da doživi tu sudbinu. E sada ja, kad kažem, govorim o svim tim aferama, a kroz ovu poslednju sa uništavanjem prirode, meni je jedino postoji ovde jedna svetla tačka, moram da priznam, a to je da ipak je ovaj protest koji je bio tamo doneo rezultat. Ipak su oni tu za izvesno vreme stali, narod je to saznao i onda smo ipak imamo to zrnce svetlosti da čak i 50-ak ljudi koji su došli tamo da mogu nešto da urade, znači da može da David pobedi Golijata. I ja bih još rekao da ovaj deo završim, znači što se Reve tiče, tu je još jedna značajna stvar da mi vidimo da je Vučić, koji nije imao ruku na srce ni jedan poraz ovako veći, kako bi rekao, u svojih zadnjih 10 godina, u zadnje dve nedelje je istrpeo 3 poraza, možda su manji, ali pazi, to uništeva sad njegov ugled nepobedivog. Prvo mu se desilo da nije izabran njegov predsjednik,
predsjednik udruženja novinara Srbije, iako je sve bilo sređeno, iako je sve bilo namešteno, i onda je ovaj iz Jelveše Kosovske Mitrovice pobedio kao jedan apsolutni outsider njegovog igrača. Pazi, što niko nije očekivao, zato što je bilo tajno glasanje i onda su oni neki, znači, glasali kontra od onog što je gazda hteo jer se nije vidalo. Drugi poraz mu je to što je on insistirao da David, ja mislim kruševački, vladika bude mitropolit crnogorsko-primorski, a ne Joanikije koji mu ne odgovara, i Joanikije je izabran. Pazi, to je neki drugi poraz, i ja mislim da je jedan poraz za njega i ova Bara Reva, jer pazi, to je jedna lepa lova koja je išla svaki dan od svakog kamiona za SNS kao organizatora, stala. I tu je narod pokazao da nešto može da uradi. Tako da ta tri mala porazića, da kažem tako, su pokazali da možda doživi četvrti poraz, ili je samo kažem neka lažna nada, ali ipak je nešto. Eto, to sam teo da kažem, jer znam da i ti lično, ajde da tako kažem, a i Danga Info koji vodiš je uvek bio zainteresovan, i lično ti program, za ove ekološke probleme, i ti si među prvima pisao i o zagađivanju u Boru, i o Rio Tintu je bio tih programa, i sada imamo Revu. Međutim, pitanje je šta će od toga sve da bude, jer ko što si vidio, po mene je isto strašna stvar da je predsjednik imao sastanak sa izvršnim direktorom Rio Tinta, i onda ima i na umu da je na tom sastanku on doveo, naravno kao fikuse, ali ipak da pokaže ovima koliko su bitni, znači predsjednicu vlade, ministarku za ekologiju i ministarku Zorana, ministarku za... Jeste. I pazi, on je svi njih doveo na sastanak sa Rio Tintom, i Rio Tinto je obećao da će da da 450 miliona za istraživanja. Pazi, 450 miliona, to je ozbiljna, ozbiljna cifra, čak i za najveće države. Skoro pola milijarde ide samo za ispitivanje. E sad ti stavi se u položaj ovih iz Rio Tinta, ako oni daju 450 miliona za istraživanja, znači oni naravno da očekuju da tu treba bar 10 da zarade. Pazi, nećeš ti onda naslepo... Tako da treba da oni računaju 1:100, neće oni zezati za 10 puta. E pa ne znam, ti ga pretera, ali u redu, pazi, ali to su znači neke ozbiljne cifre. Ugovori koje naša zemlja ima, mi dobijemo bednu crkavicu, i to koju oni sami od nama odrede. A proračun je ljudi koji su se bavili istraživanjima, da će oni da zarade ne milione, nego bukvalno milijarde, i to na godišnjem nivou od toga što radi, što vade rudu kod nas. Ali izvini, ja bih samo jedno, ajde da izrazio malu sumnju, recimo, jer moram da priznam da meni sve to delo je kao jedna vrsta opet bacanja prašine u oči. Baš tako, da ne bude, sad smo pobedili, ne znam, nije, naravno da je super i sjajno što je Bara Reva odbranjena, međutim šta je tu problem? Problem je što je Srbija okupirana raznoraznim drugim ekološkim problemima, pa između ostalog je taj famozni Rio Tinto. Ja ću biti zadovoljan kad mi Rio Tinto oteramo odavde. A to što je neko isterao par nekih investitora tu u Beogradu da ne bacaju šut, a ja to ne bi nazvao velikom ekološkom pobedom, pogotovo što se to odvija, to si ti odlično primetio, u istom trenutku kada, znači, naš predsjednik prima delegaciju Rio Tinta. Ja se slažem s tobom, pazi, ako gledaš kroz pare, da kažem, ili kroz zagađivanje, onda je ovo što se dešava u Revi, ako gledaš koliko je ta šteta za ekologiju,
Ja se slažem s tobom da je Rio Tinto ako krene, pazi, ne znam da li si pratio to, pazi, ako krene taj Rio Tinto svaki dan treba, ne znam koliko, 20 ili 30 punih cisterni da dolazi iz Bugarske sa kiselinom koja će tamo da se upotrebljava za preradu te rude, a ta kiselina isto će da se odlije posle kroz vodu do Drine. I znači to zagađenje koje će da bude od Rio Tinta, ajde sada da, izvini, ne licitiramo koliko puta, ali bar 1000 ili više puta je gore nego Bara Reva, jer ajde, Bara Reva je žalosno da se uništiše one... Dobro, ali to je tako koje može da se odkopa, bez obzira, znam da to sad će da se javlja Pametnjaković i ne može da, ali ono što se uništi hemijskim putem, tu nema više povratka, ne može se tako lako revitalizovati. Zato ja kažem, treba biti samo oprezan, treba se boriti protiv pravih trovača, kao što su Rio Tinto, kao što su ovi Kinezi koji pokušavaju na taj način da je počine, ponize i unište. To je. Ja samo eto imam kao i ti pravar da se naivno nadam da je Banja Reva bar pokazatelj, čini mi se, pazi, da je ipak ta, ajde upotrebim jedno malo termin koji je malo istrošen, ali to je ekološka svest, da se podigla i da postoji ipak u ovoj Srbiji, da postoji veliki broj ljudi koji shvata da nam ne vredi čak ni da budemo bogati ako ćemo da umiremo od kancera ili od ne znam čega, razumeš. I sada gledaj, baš sam razgovarao s nekim prijateljima, imaj na umu da će sada vrlo brzo, znači za 5-6 meseci su izbori u Nemačkoj, gde će gotovo sigurno zelena stranka da uđe u parlament tamo, a ovi tamo su u Nemačkoj stvarno zeleni, nisu prevaranti. Pazi, to su stvarno ljudi koji se bore za ekologiju. Evo u susjednoj Hrvatskoj su zeleni pobedili praktično onaj koji je zeleni je postao gradonačelnik Zagreba. I sada ti kad vidiš svuda u Evropi celoj raste taj zeleni pokret, valjda će to i mas malo da zarazi, a s druge strane, znači kad ovi u Nemačkoj pobede, onda možemo da očekujemo i da će oni kroz taj nemački parlament da pomognu ovim našim zelenima, ako ih ima uopšte, jer ipak među njima postoji ta solidarnost, bez obzira na neke političke razloge. I s druge strane, da ti ja kažem, pošto smo mi svi u toj jednoj Evropi spojeni i onim i njima je jasno da ona fabrika koja će da proizvodi gume u Zrenjaninu ili negde nije, pazi, ona je par stotina kilometara, ako ćemo tačno od Beča ili Budimpešte ili ajde da kažem 1000 kilometara od Minhena, što i nije ne znam koliko daleko, pazi. I ovi dolaze ovamo, Kinezi počinju da truju Bor, da truju Vojvodinu, pa znaš šta, ta kuga lako može da se i njima prebaci. Tako da ja mislim da će oni da nam pomognu, ali ne zato što bi da pomognu nama, briga njih, razumeš, nego da bi pomogli i sebi. I sebi. Tako da ja eto, nisam ni ja, kažem ti nešto sada da pomislim da su ovo neke ogromne promene, ali ja opet imam neki blagi optimizam, pa bolje je, kažem, da su na kraju to i zaustavili nego da nisu, ali ja se opet pitam kako bre godinu dana su uopšte ovi izdržali da godinu dana ili više trpaju tamo, čudi me da neko nije ni ranije reagovao. Ili je, nažalost, ovo što mi sad spominjemo, možda jedna operacija koja treba da se poklopi, ali bi u svakom slučaju ja više volio da mi se oslonimo na svoje snage, da mi budemo ti koji će nešto promeniti u svojoj zemlji, da se ne oslonimo mnogo, da će nam Nemci, Amerikanci ili bilo ko učiniti nešto dobro, jer to je objektivno nerealno očekivati od njih, iako nama, ako naš narod, kako vi kažete, ne probudi tu ekološku svest, ne ovih kozmetičkih ekologa i tako dalje kojih se sada imamo na našoj sceni, nego zaista ljudi koji se iskreno bore, iskreno veruju u to, ako mi sami to ne uradimo, plašim se da nam neće ni Nemci, ni Amerikanci, ni Rusi, ni bilo ko drugi pomoći. Pa opet ti kažem, znaš što, ja se slažem s tim, ali ja evo nisam toliko ja putovao baš po svetu, ali eto imao sam tu priliku da sam bio
par nedelja u Švajcarskoj, kao na nekom odmoru, da kažem, ovaj tamo. I onda, pazi, kažem ti, u toj Švajcarskoj, ne daj Bože, pazi, ne daj Bože da neko ima, na primjer, kamion nekog šuta, pa da ga na Kvarno sada negde ovaj, baci na neku livadu i ode, što je kod nas, apsolutno, pazi, ko dobar dan, te divlje deponije imaš, samo se prikazuju na televiziji, niču, po Šumadiji, pored reka, pored Morave, svuda ih ima, zbog toga što smo verovatno i mi malo stoka, a s druge strane što to ide, pazi, svakoj koji tamo baći je dao muno neku lovu tamo nekom u opštini, pazi. Ja ti garantujem, opet se vraćam u Švajcarskoj, da nekog provale da je taj kamion ovaj prosao, ja verujem sigurno da bi išao u zatvor, to nemam nikakvu sumnju i verovatno bi ga stavili na naslovne strane novina, ovaj, onako da se zaprepašteš kad sam video, pazi, tamo imaš jezera, ona u Švajcarskoj, sa kojih, gde su dva grada okolo, pazi, jedno jezero, gde sam ja bio, dva sela, tri, na primjer, oko jednog jezera, a sa tog jezera možeš da piješ vodu, pazi. Možeš da piješ vodu bez obzira što su tri grada oko. Znači, ovaj, opet ja, za razliku od tebe, ja očekujem tu pomoć, ali ne sad, ne znam, države Švajcarske ili države ovaj, Nemačke, koje nikada neće da nam pomognu, ali osjećam da taj narod, pazi, koji je ekolog, koji je ekološki orijentisan i to dugo, kao što si ti ekološki orijentisan, ja verujem da bi se ti pobunio, na primjer, sada ovaj, da, ne znam, u Bosni tamo, u Zenici, na primjer, truju nešto i da, deo, zašto mi ne bi dali podršku tim ljudima tamo, jer svi smo mi na istoj planeti, svi smo na istim prostorima. Jedna opaska za kraj. Apsolutno se slažem, istina je to. Međutim, sve polazi od kuće. Ljudi, evo, naši slušalci, gledalci, nebitno, neka pogledaju oko sebe. Pa ja u zgradi imam nekoga ko još uvek 21. godina 21. veka baca đubre kroz prozor. Ljudi, nije to jedini primer toga. Imate po našim naseljima koliko hoćete. To da neko popije flašu plastičnu i baci u potok, to je ovde kod dobar dan. Znači, to je sve ono što ide iz kuće, jednostavno. To je stvar vaspitanja. To je ono što je gajeno, nažalost, stoji nešto godina. Taj neradnički, taj hoštapleski, unižavajući sistem, jednostavno, gubilo se ta domaćinska osnova, da prosto zemlja se mora poštovati. I ono kada ono čuveno, nismo je mi nasledili od dedova, nego smo je pozajmili od sinova, to je istina. Ako se to ne promeni, malo pristojnosti, malo kulture iz kuće, da se deca uče da jednostavno, evo ja gledam ovde klinice, znači sedne u kola, da krene negde sa mamom i tatom, uzme i otvori vrata i baca đubre iz kola. Pa zašto? E, ali molim te samo da ti kažem jednu zanimljivost. Kad sam bio u Australiji, moj prijatelj koji je ovde rođeni Beograđanin, ovde moj komšija sa Crvenog krsta, on je tamo radio nešto pa je odlučio da ide da vozi sad neke one limuzine velike, nije ni važno, i onda mu je trebala potvrda od policije da nije kažnjavan. I on je otišao u policiju, mi su mu dali potvrdu, znači da taj potvrda da nije kažnjavan, jer tamo tražiš tu potvrdu, i onda su napisali da on nije kažnjavan, ali da je u 17. oktobra, na primjer 2004. je bacio kroz prozor a svog auta limenku Coca-Cola, pazi. I on meni to priča, to mu je stavljeno, pazi, stavljeno u onaj izveštaj policijski. Znači, toga ne sprečava, on je znači dobio potvrdu da nije kriminalac, ali je njegovim poslodavcima stavljeno na umu da je on jednom izbacio konzervu kroz prozor. I onda sam ga ja pitao kad se to desilo i on kaže vozi auto, razumeš, negde je ufrknuo onu konzervu Coca-Cola kroz prozor, ali bio je nesrećan da je policija bila iza njega i zaustavila ga. On je platio kaznu, na primjer, ajde što je platio kaznu par stotina dolara za to, nego što mu je to ostalo večito, pazi, večito kao žig, pazi, u onoj zemlji Australije, da je to osoba koja baca kroz prozor. I sad ti vidi, pazi, on je otišao tamo da konkuriše za mesto, znači vozač onih velikih limuzina, znaš kako izgledaju one kad se voze u filmovima od 10 metara, i on taj posao nije dobio, pazi.
E sada, ko zna zašto nije dobio, ali vrlo je moguće da onaj tip koji je tamo da odlučuje, glavni menadžer bio i video da je ovaj tip koji je bacao kantu kroz prozor. To tamo, pazi, u onoj zemlji nije, da li mi veruješ, ja znam, da li mogu da veruju naši gledalci, ova moja deca koji su tamo odrasla, na primjer, u toj sredini gde se pod malih nogu, pazi, poštuje ta ekologija i čista sredina, oni čak ne mogu da shvate zašto bi neko bacio ovaj kantu kroz prozor. Ne mogu to da shvate. Razumeš, kao to je njima neshvatljivo. Kao ovde, na primjer, kod nas, da ti sad ispričaš da se neko posrao na sred ulice u sred bela dana. Ti sad to ne možeš da shvatiš da li je moguće da postoji takav idiot da će da skine gaće i da će nuždu da napravi na ulici. Tako ti je isto, pazi, razmišljanje kod ovih razvijenih zemalja što si bacio ti konzervu Coca-Cola kroz prozor, jer oni smatraju zašto je bacaš kroz prozor kad si mogao postati da je baciš u kantu. Ali, kažem ti, oni su tamo napravili da je to tako nešto neverovatno da ti stavljaju, kažem ti, kao rekord koji te prati ceo život. A evo ti mi kažeš da kod tebe ima slučaj da ovaj izbaci celu kantu kroz prozor, to znači da nam je svest stvarno na niskom nivou, ali nema druge, to treba da se reši na dva načina, što ti kažeš edukacijom od malih nogu, valjda u školama, osnovim ili srednjem, i drugo, ostro kažnjavanje istih tih. Vidi, mi smo probali da kažemo, zapravo moja žena izašla i rekla onom lepim glasom, nemoj sine to da radiš, majka napada, šta ti mom detetu, ne znam, ti mu prigovoriš, tako dalje. Čekaj, kakvu stoku, bre, treba oduzeti decu? To li vidiš? Pa dobro, ajde sad. Ali ozbiljno ti govorim. Znači, ovde se priča zbog nekih gluposti, ne znam ono, ali takvim ljudima ne treba davati da edukuju i da obrazuju mladež. Šta ga oni uče? Pazi, uče ga da, ne znam, uče životinje, da muče slabije od sebe, da muče ljude, da prljaju, da budu kvarni, ne razumem. Pazi, taj Švajcarac što ima čisto to jezero s kog može se pije voda. Ma nije on ništa bolji, to oni su kao, kako da kažem, objektivno, što se tiče običaja i svega, sigurno su iza nas. Ali, on je shvatio da tu vodu može da prodaje, tu čistu vodu može da prodaje i da zarađuje opasne pare. A mi toliko čiste vode imamo i trudimo se da sve to zatrujemo, da sve to uništimo, da sve to unakazimo, jednostavno da uvozimo neko tamo kinesko ili ko zna čije đubre plastično i šta ti ja znam, mislim, to je stravično. Pazi, Rešo, i kad sam ja, pazi, ja sam pre 40 godina, pošto ovako imam godina, pre 40 godina sam išao na neku šverc turu odavde iz Beograda za Singapur. Odeš kao u Singapur, naročiš neke televizore, vratiš, to je u to vreme se radilo. I ja sam onda uzimao sam ovu turističku turu, pošto je to bilo jeftinije. I imali smo nekog tamo turističkog vodiča. I mi dolazimo u Singapur i on svima nama koji smo bili tamo u avionu kaže, nemojte slučajno, opomena se, jer zna da smo Srbi, kaže, nemojte slučajno da bacite bilo koji otpad ovde ulici, jer je $1000 kazna za najmanji papirić. Lepo nas opomene žena. I mi, ko velimo, dobro si nam rekla, razumeš, ne bacaj ništa, pazi bre, $1000, ogromne pare. I oni su taj grad Singapur napravili, koji je kineski, razumeš, i koji je verovatno ranije bio prljav, zato su i to napravili ga da se onako blista, pazi, blista se stalno. Znači, pazi, nauči se, što kaže naš narod, nauči se i mečka da vozi biciklo. Znači, jedna stvar, ako ne možeš da napraviš tu edukaciju i imaš roditelje koji su mentalno zaostali, druga je stvar da lupaš po džepu. I nema šta drugo, i onda bi napravili neku zdraviju sredinu, ali kažem ti, ovo što mi kažemo, a da nam ljudi tako misle na pikavac i na plastičnu flašu, onda na ispravan način, onda bi ti isti ljudi i ovaj Rio Tinto dolazili da brare te naše brda i šume svojim telima, jer bi bili svesni koliko nam to znači. Ali pošto nam smo zaglavili i u osnovi nije to baš ne ide kako valja, ali opet i kažem, ajde na kraju, da sam ja, moram da kažem, ovom uvek nekako imamo neke crnje razgovore, ali takva nam je situacija, ali ja sam obradovan
kad vidim ove ljude i onog Ćutu i Cecu Bojković i ona sve ljude koji su bili tamo, kad vidim kako pričaju i govore, bez obzira ko su oni, šta su, ali vidim znači da nismo usamljeni. Da nismo mi, ti i ja, ne daj Bože, ili nas ljudi koji znamo okolo, da smo mi jedini sada koji su vidjeli ovu katastrofu, nego mislim da tu ima prilično dobar broj ljudi i čak ovi sada iz SNS-a priznaju da im je slaba tačka i najosjetljivija su ovi ekolozi koji će da se bune, jer su to valjda ljudi koji imaju najviše od svih u sebi te energije i koji znaju zašto se bude. I ko zna, možda to bude neka osnova iz koje će nešto drugo da iznikne.